Konkretan povod zašto sam ovde je pre svega inicijativa. Kao prosvetni savjetnik školske uprave u Nišu sam pokrenula tu inicijativu od strane direktorke predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu, gospođe Milke Colić, je ta inicijativa prihvaćena, naravno i od strane svih ostalih direktora predškolske ustanova, a reč je o inicijativi da se direktori predškolskih ustanova sva tri okruga koja pokriva školska uprava Niš, znači Toplički, Pirotski i Nišavski okrug, organizuju u okviru aktiva direktora predškolskih ustanova. Za razliku od osnovnih i srednjih škola, koje u okviru aktiva funkcionišu godinama unazad, što im uveliko olakšava međusobnu komunikaciju, razmenu informacija, rad na novinama koje obrazovanje donosi. Predškolci su nekako bili prepušteni sami sebi, iako je bilo saradnje, to je bila više neka privatna saradnja nekim internim kanalima. Formiranjem aktiva direktora predškolskih ustanova želimo, znači, umrežavanje, želimo priliku za horizontalnu razmenu, horizontalno učenje i zajedničku saradnju. Zašto je formiranje aktiva direktora predškolskih ustanova u ovom trenutku posebno bitno? Zato što su od nedavno donete i usvojene nove osnove predškolskog programa. I po prvi put će se sa primenom novih osnova programa krenuti sukcesivno. Neke od ustanova sa područja školske uprave Niš, među kojima je i ovdašnja predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, a tu je među prvima upravo zbog toga što je u dosadašnjem radu i na spoljašnjem vrednovanju ove ustanove, ova ustanova pokazala da ima kvalitet. Dakle, ova ustanova će biti prva u tom prvom talasu, da tako kažem, u kojoj će se krenuti sa primenom novih osnova programa od 1. septembra 2019. A onda će od 2020. 2021. 2022. sve ostale ustanove u Srbiji početi sa implementacijom, odnosno primenom novih osnova programa. To je glavna novina i još jedna vrlo bitna novina za predškolce i sve zaposlene u predškolskom vaspitanju i obrazovanju jeste donošenje i usvajanje novog pravilnika o standardima kompetencija vaspitača. Dakle, šta je ono što profesija vaspitač treba da podrazumeva, koje su to kompetencije, koje su to kvaliteti u radu zaposlenog u predškolskoj ustanovi za koje može da se kaže da predstavljaju standard koji važi jednako za celu Srbiju i za sve predškolske ustanove. Tako da je sa ove dve pomenute i još par sitnih novina zaista pravi trenutak da se predškolcima i direktorima predškolskih ustanova pomogne, između ostalog i tako što će im se pružiti prilika da se udruže i da onda mogu da zajedno sarađuju, razmenjuju uče jedni od drugih.